prilikom ovih obilazaka, znači radimo 4 puta godišnji obilazak gazdinstva na kojima se čuvaju svinje, pratimo njihovo zdravstveno stanje i na svu sreću nemamo sumnje na afričku kugu svinje, tako da je to jedna dobra situacija. U narednom periodu, narednih 2 nedelja, znači obićemo još jednom sva gazdinstva na kojima se čuvaju krmače, nazimice i nerastovi. Tom prilikom uzimat ćemo krv, što će jako teško ići, znači to su suprasne krmače sa prasadima i ovo prvi put radimo, znači mora da uzemo krv da bi se ispitala njihova krvna prisutstva antitela na afričku kugu svinja. Do sad nije bilo, rekao sam, nije bilo sumnji na afričku kugu svinja, nadam se da će tako i ostati. Znači, svrha ovog ispitivanja je da se vidi da li ima antitela kod svinja, da li će nekad postojati sumnja na afričku kugu svinja. Što se tiče sela u kojima je zabranjeno čuvanje svinja, ja mislim da je u februaru, martu ističe godinu dana da će od tog perioda moći da čuvaju svinje, naravno ako se ne pojave novi slučajevi u okolini.